Novi predlog zakona o transplantaciji, koji bi trebalo da bude usvojen do kraja godine, izazvao je burne reakcije u javnosti. Prema novom zakonu, donori organa postajemo svi, što znači da su građani po rođenju saglasni da im nakon smrti budu uzeti organi za transplantaciju. Argumenata za i protiv ovog zakona o transplantaciji svakako ima, ali bi građani o tome svakako trebali da budu bolje informisani. Tim povodom razgovaramo sa primarius doktorom Ljubinkom Todorovićem, predsednikom Saveza organizacija bubrežnih invalida Srbije. Dobrodošli u studio Televizije Vojvodine. Dobrodošli i vama i gledocima. I kad se govori o transplantaciji, osnovno je da svako ko hoće da bude donor, da mu se to omogući. Svako ko neće da bude donor organa, da mu se omogući da ne bude donor organa. Evo, šta podrazumeva sad ovaj novi zakon? Do sad znamo kako je bilo. To je osnovni princip i starog i novog zakona. U stvari, to je jedan isti zakon i samo se jedan član zakona menja. Po starom zakonu je bilo da se ljudi za života izjašnjavaju da budu donori, a po novom zakonu koji je pravljen po ugledu na evropske zemlje, svi smo mi donori. I u jednoj i u drugoj varijanti je vrlo značajna saglasnost osobe o kojoj se radi i porodice, kad ta osoba više ne bude u stanju. U mnogim zemljama je zakon takozvane pretpostavljene saglasnosti, znači svi državljani Španije, Hrvatske, Slovenije i mnogih zemalja su donori po zakonu. Onaj ko neće da bude donor, on se upiše da neće da bude donor. To je u različitim zemljama različito regulisano, gde izražava svoju volju da neće da bude donor. U svim zemljama, bez obzira što je zakon da su svi donori, porodica se uvek pita da li ste saglasni da se organi vašeg najmilijeg upotrebe za transplantaciju. Znači, bez obzira na zakon, porodica se uvek pita. U preko 90% slučajeva u Evropi porodice da saglasnost. A kod nas? U onim slučajima gde porodica ne da saglasnost, taj se zakon ne primenjuje. Znači, ideja je da taj zakon i kod nas tako zaživi. Ako se porodica složi, organi će se uzeti. Ako se porodica ne složi, organi se neće uzeti. Znači, nema nikakve prisile da se nekom na silu uzmu organi. Osnovno je i u jednom i u drugom zakonu, i u jednoj i drugoj varijanti, da onaj ko hoće da organe, da mu se to omogući. Onaj ko neće, ok, ima pravo da neće. Ali mi u Srbiji imamo jednu pojavu koja nigde nije zabeležena u Evropi. Kad su u Evropi donešeni ti zakoni da pretpostavljaju saglasnosti da su svi organi, nije bilo protivnika. U Srbiji imamo mnogo protivnika. Ja podržavam pravo svakoga čoveka da ne da svoje organe. Ali ovdje imamo masu ljudi koji insistiraju i da drugi ne daju svoje organe. Mislim, nema potrebe da se oni mešaju u to da li će neko da da organ ili neće. Svako neko odluči za sebe. Tu se priča o problemima oko ustanovljavanja kliničke smrti. Klinička smrt je jasno definisana. Ne može da bude propusta. Da, taj strah je najčešće prisutan kod ljudi i to. Da bi ja to objasnio, ja moram da vam uzmem nekoliko minuta. Naravno, samo izvolite. Svi mi znamo da nam rade EKG. To su struje koje se nalaze u srcu, koje se beleže na aparatu. To je toliko uobičajena pojava. Ako aparat ne beleži struje u srcu, to srce ne radi. A srce može da se reanimira, da oživi, da proradi. U mozgu imamo druge vrste struja. To se zove EEG. I sprava beleži struje u mozgu. Ako struje u mozgu ne postoje, taj mozak je mrtav. I taj mozak nema šanse da se oporavi. Ako mozak funkcioniše, čovjeku može da prestane da radi srce, da prestane da diše. On može mesecima da bude na aparatima pa da se posle godinu dana osvesti. Ali u slučaju da mozak nije mrtav,
U slučaju kad je mozak mrtav, taj mozak je jako kvarljiv. Mislim, mozak je jedna od najkvarljivijih namirnica. A pošto je organizu mozak na 37 stepeni, on vrlo brzo počinje da se raspada, da tako kažem. Tako da, u slučaju da mozak ne radi, da ne pokazuje nikakve električne aktivnosti, ta osoba je nepovratno mrtva. U slučaju da čovjek ustane srce ili prestane da diše, ta osoba nije nepovratno mrtva. Srce može da se oporavi, da taj čovjek posle toga živi 4-5 godina ili koliko već bude. U slučaju da prestane da diše, da aparat diše za njega, može da diše neko vreme. Znači, to je suština. Nije moguće da se neko proglasi moždano mrtvim i da tu dođe do zabune. Postoji jedna druga stvar. Kod nas u Srbiji godišnji umre oko 70.000 ljudi. Mi smo ove godine, 2015. prošle godine, imali 13 donora. To je apsolutno zanemarljiva cifra. Mi bismo, ako želimo da stignemo u Evropu, trebali da imamo oko 300 donora godišnje, što je opet na 70.000 umrlih, takođe mala cifra. S druge strane, nije lako ustanoviti moždanu smrt. Znači, morate da imate opremu, morate da imate posebno obučene doktore za to. Pitanje je da li su u Borskoj bolnici može ustanoviti moždanu smrt. Ne može. Ali mi nismo ni predviđeni da budemo donori. Donorske bolnice po planu bi bila je Beograd, Niš, Kragovac, Novi Sad, Ćuprija, Valjevo i Subotica. I u drugim bolnicama se ne bi uopšte razgovaralo o mogućnosti transplantacije. Znači, prvo je ograničeno vremenski, drugo je ograničeno prostorno. Tako da, ogromna većina ljudi koja bude mrtva, uopšte nije kandidat za transplantaciju. Da, pitanje je bilo šta najčešće ljudi navode kao razlog da ne žele da budu donori i to je upravo ovo što ste objasnili sada. Boje se. Eto, da bi možda mogli još da ostanu u životu bez obzira što su u komi, jel? A da im se ne bi ukazala pomoć. Ne, ako su u komi, držat će ih na aparatima ako treba i godinu dana i dve godine. To ste sada pojasnili. Znači, nema te bojazni, to ne postoji. Koji se još razlog navodi kao razlog da ne želimo da budemo donori? Šta kažu ljudi? Pa znate kako, problem je stav u društvu. U Evropi važi stav da je mnogo bolje spasiti najmanje 7 života nego to sahraniti da istrune. Pa ako je nešto već beskonačno, da tako kažemo. Kod nas je vrlo često stav neka on ceo ide u zemlju. Mislim, potpuno da kažem, nehuman stav. Dobro, svako ima pravo na svoje mišljenje. U Evropi je pozitivan trend prema transplantaciji. Mi u Srbiji imamo negativan trend prema transplantaciji. Zato smo mi u Srbiji u situaciji da imamo 2 donora na milion stanovnika, a Hrvatska ima 35 donora na milion stanovnika. Slovenija, Španija su odmah iza Hrvatske. Ceo svet je daleko ispred nas. To je zbog stava ljudi. A zbog organizacije transplantacije, to je posebna tema, organizacija transplantacije u Srbiji nije dovoljno dobro urađena. E, tu je u ministarstvu, tu je vlada. Ja se nadam da će organizacija transplantacije biti znatno poboljšana, jer u ovom otvaranjima poglavlja, po planu kako se to otvara i zatvara poglavlje, 2018. godine bi se zatvorilo poglavlje o transplantaciji i mi bismo morali da primenimo evropske principe. Ali, pravo da vam kažem, ja ne vidim razloga što moramo da čekamo 2018. godinu. Ali je dobro, ako moramo da čekamo, dočekat ćemo 2018. godinu, uvešćemo red u toj transplantaciji kao što je cela Evropa. Još jedno pitanje jeste na koji način kažete da ukoliko se neko odluči da bude donor i želi da bude donor,
posle smrti te osobe ipak se porodica pita o tome. Na koji način je onda neko izrazio svoju želju i ta njegova želja je ispoštovana? Je li to dobro regulisano? Desilo se možda da... Možda je u jednoj porodici samo jedan član želi da bude donor i zagovara taj stav, a ostali ne. Desilo se da je čovjek za života potpisao donorsku karticu. Izrazio svoju želju da se njegovi organi upotrebe za spašavanje tuđih života. Desilo se da je njegov najmiliji član porodice dao saglasnost da se to uradi. Pozvani su ljudi koji bi dobili te organe. Organi su izvađeni. A onda se pojavio drugi član porodice koji kaže ne, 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 ja se ne slažem. Organi su vraćeni, ljudi koji su pozvani su vraćeni. Znači, kod nas se, i kad se čovjek za života izjasni da hoće da bude donor, ipak pita porodica. I pošto ljudi koji potpišu donorske kartice, njihovi članovi porodice to znaju, u principu se slože sa tom željom. Na kraju krajeva ja ne vidim razloga ako je neko izrazio želju da se da donira organe, da se neko iz njegove porodice tome protivi. To nije ni u redu. I ova pretpostavljena saglasnost, ako se desi da su potrebni organi neke osobe, iako je zakon takav, porodica bi se uvijek pitala i porodica bi uvijek mogla da kaže ne, mi se ne slažemo. Onda se ne bi primenjivao zakon, ne bi se uzimali organi. Znači, nije ideja da se nekome nešto otme. Ideja je da se poboljša transplantacija koliko je to moguće. Mi nemamo mnogo vremena na televiziji, nikad nema dovoljno vremena, ali ja moram da pomenem i priču doniranja organa od živih osoba. To ne može da se primeni za srce, pluće i jetru, ali može za bubrege. U svetu ljudi daju svoje bubrege svojim najmilijima ili nekim drugima. Opet smo tu očajno loši. Holandija je najbolja. 36 osoba na milion stanovnika za života da bubreg nekome, a mi jedva doguramo do 2 na milion stanovnika. Znači, tu se radi o volji onoga koji je živ. Da li će da da ili neće da da. Imamo očajno malo tih živih donora. To je opet pitanje stava. Mi imamo naš časopis Dijaliza, u drugom broju imamo Milicu Pečić iz Subotice, koja je majka jula 95. dala bubreg. Obe su i dan danas dobro. Njena majka ima 70 godina, čuva unučiće, zdravstveno je dobro. Milica radi, Milica celo vreme radi od transplantacije. Znači, 21 godinu od transplantacije, obe su dobre. Da, imali smo primjer i u Boru. Da, imali smo mi primjer u Boru, imamo više primjera. Imamo pre više od 10 godina da je majka dala ćerki bubre koji dan danas funkcioniše. Obe su dobro. Doduše, majka ima malo problema sa srcem, ali to nije vezano za bubreg. Oni nisu raspoloženi da se pojavljaju u javnosti. Imamo goluba kome je njegov otac Slavko dao bubreg. Golub ima druge zdravstvene probleme, ali bubreg koji mu je dao radi, Slavko se dobro osjeća. Znači, trebalo bi mi da pričamo o kadaveričnoj transplantaciji od možda mrtve osobe, ali trebalo bi da pričamo i o transplantaciji od žive osobe. Da. Dakle, nakon ovog razgovora možemo da zaključimo da je najveći problem u stvari, ili možda je jedini problem, ta svest kod ljudi o tome i razmišljanje. Nerazumevanje celog procesa. Samo nerazumevanje celog procesa, tačno. Ako damo krv dobrovoljno i nekom spasemo život, i to je deo nas, je li tako? I to nas apsolutno ne ugrožava, naprotiv, pomaže nam, eto, poboljšava naše zdravlje, ako dovoljno puta u toku godine damo krv, to je isto i sa organima. Znači, treba samo više da se govori o tome, možda da se svest kod ljudi promeni. Da se više govori o tome, da se to više objasni i da se napravi bolja organizacija svega toga. Da, u svakom slučaju, ukoliko ovaj zakon zaživi, niko neće morati, niko pod prisilom neće biti donor. Ako to ne želi, on može da ode i da se izjasni i da kaže da ne želi da bude donor. Ali čak i ako se ne izjasni za život da neće da bude donor, njegova porodica može da kaže ne,
mi nismo za to da se uzmu organi, organi neće biti uzeti. Znači, nema nikakve prisile. Da. Dakle, biti donor, to je jedan humani čin. Jasne. I ukoliko želimo da budemo donori, to možemo da učinimo. Ako se ovaj zakon ne izglasa, pa smo svi po rođenju, onda možemo da potpišemo donorsku karticu i tako. Da. Da. Hvala vam na ovom razgovoru, na ovim informacijama. Govorit ćemo još na ovu temu da bi, eto, koliko toliko potpomogli da se svest kod ljudi o ovoj temi prometi. Hvala i vama što ste me pozvali da pokušam da razjasnim neke nejasnoće.